Ja sam šef svemira! Mora je neko to da radi! Nije lako! Kad mora ovako, a? Život je lep! Je vjerokrem, a? Ja s tobom mogu kako hoću, ali sa Vesnom ne mogu. Misliš da sam tako laka ja? Ne. Se to vara. Pa dobro, ali lako si, baš si ovako... Znači, baš si... Baš si sve strana, mislim. Varaš se, gavim. A? Nisi me pozna dobro. Pa dobro, ali... Ali si ovako... Ja, ali ja sa Vesnom ne mogu nikako, znači... Nikako, da dobro, da ovo je... A s tobom imam dobru komunikaciju. Da, dobro, drugarski. Drugarski. To je drugarski. Drugarski. To je lepo. Teško, Dragane, ja sam teško. Teška si, ja? Da, ne padam tako na fore, brzo. Ne padaš, a? Ne. Nisi ti ta... Nisam tako lako možda. Teška kategorija mi se da. Da mi je ovako teško. Pa dobro, ali nikad se ne zna. Više. Ma, tata nikad ne zna. A dugo me znaš, mislim. Pa ovo, jednom sam znala 3 godine. I šta? I šta? Pa bilo kako me tako iskušao. Uvama ja... Te je prevario? Pa ti je prevario. Uvao me dok me nije dobio. I kad te dobio, šta onda? Eko sad, bila s njega je sad kao neki smetak. Ne znam, 3 godine sam ja tebe dobila. Aaaa, znači čim te dobio, odmah je poludeo, a? Poludeo? Nije više isti čovjek, a? Pa nije isti. Kako onda bude isti? Onda bude isti. Dakle, ne, nije isti čovjek onaj koji je isti, ali evo žena se truska, evo. Evo žena se truska u autobusu. Truska se u autobus. Evo drugarica na telefonu, šta ćete, ima telefon. Prođeće, odeš u vezi. Nemo vezi, još jednu stanje. Hoćeš još jednu stanje. Hoćeš još jednu stanje. A? Hoćeš još jednu stanje.